Alo, konobar! Gde si bre? Šta spavaš bre tamo, došli ljudi ovdje bre, treba se nešto poslužiti. Što nisi bre te flaše sklonio? Ladno pivo, kad su došli čoveče? A ne znam kad su došli, što nisi flaše sklonio? Pa ti spavaš tu što ne viče. Pa jesam ja konobar ili ti? Pa i ja sam zaspo bio unutra. Pa daću ti otkaz bre, alo? Idi bre posloži ljude bre, na šta ti to liči? Alo bre, nemoj da ti siđem bre, ej, dečak. Trči bre, posluži ljude tamo. Konobar bre, daj to ladno pivo s rogovima do motora. Jebem ti život bre. Ajde konobar, daj to pivo već jedan put. Izvolite. Pa lepo. Šta ćete vi? Ajde, živjeli. Šta ću, ja nemam pivo, nemam čime da se kucam. Stvarno, konobar, kako je sad lučio me radočarao i kao čovjek i kao filmadži i kao komunista. Alo bre, kako se to obraćam dole bre ljudi? Što, šta fali? Šta ćete, izvolite. Kada nešto to liči? A vidiš da su neki neće bakšiš dostave. Otkud znaš kad ti još nisu platili, još i nisi ni poslužio. Alo bre, daj to pivo bre vamo. Kome te? Šta kome, pa meni čoveče. Em spavaš tamo, em ništa. Šta ja da pobijem, mene? Pa valjda su oni bitniji nego ti. A dobro, posluži ti njih, ali donesi meni vamo bre. Pa jesi rekao pre da štedimo na sebi? Štedi na tebi, ne moraš na meni. Dobro. Nema veze. Odbi... Nema. Mora se mijenja, ovo nema ovdje leba. Bolje da idem u šumu i da kopam kanale nego ovdje kod ovoga da radim sve. Nećemo mene više rnjati. Jebem ti konobarisanje i sve u pićima. Cijel dan radim, nemam 20 dinara bakšiš. Retko koji da naiđe, nema tu leba priča sa njemu, nema. Kafana na brda u šumi, nema tu leba. Livada je moja uspomena, granu čećama nje više nema. Da se vrat, gdje smo nekad bili. Oj, livado, mi smo te posili. Šta ti da popiješ? Zdravo živo, može rakija jedna. Ne znam da li imamo i jeftino je to. Pa da, onda bi neko vino onako, ili domaće, ili koje već imaš neko s mehurićima. Gaza, ima li onoga vina još? Sipaj mu malo onog vina što je, znaš, ima tamo ono što je bilo ostalo malko u onoj flaši, ali procedi kroz sedaljku i sipaj kisele, donesi mu špricer tu da se ne osjećam. Naplati mu 100 dinara čašu, da uzmemo, znaš, i kiselo i vino. Idi mu donesi. Hoću. I naplati im to. Hoću. I posle ih pošalji kući. Slabi su. Ajde, kelner, spor si mnogo je, stvarno. Zvoli. Hvala, to je pravo belo. Bravo, ajde, živjeli. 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 Prijatelju. Aj, živjeli. O, živjeli. Živjeli. Što ti se ovo pivo ovako greje brzo? Vruće pivo, vrištalo vino, stvarno, kak je to spor, konobar. Tamo je kako da kažem, pored ovoga zamrzivača furuna, gdje gremo kuvamo kafu i pasu i gremo, pa... Onda u redu. Ja bi, ako može, ako nije problem da naplatimo ovo sve. Tek smo počeli. Pa znam, ali ja ću možda da zaspijem u šanku, a vi da ne odete. Idi odremiti Ko zna slobodno. koliko ćemo mi ostati, duga je noć. Odspavaj ti jednu partiju slobodno. Ićemo mi još dugo, ne brinite ništa. Možda uzmemo posle nešto da jedemo. Vidjet ćemo. Samo ćemo da se poslužimo. Aha. I tamo ćemo da ti napišemo šta smo uzeli. Aha. Imat ćeš listu. A da meni posle Gaza ne odbija, ako bi moglo to sad. Naši smo, znamo i ti mi ličimo na neke barabe koje će da ti pobegnu. Pa. Šta sam htio da kažem, bili su mi jučer tako neki slični vama, pa... To smo isto mi bili. A jeste? Je. Ja jučer sam bio pijan, pa se... I to za jučer što nismo platili, regulisat ćemo. Kad?
Bog će ti dati. A mi da nećemo da platimo, ne bismo ponovo došli ovdje. Da bom. Sve će to narod pozlatiti. Gaza, šta ti kažeš? Bog nama i mi tebi. Šta ti kažeš? Da im naplatim sad ili ok? Naplati. Da naplatim? Je, pa nek Bog njima plati. Aha. Eto, čuli ste Gazdu gore, ako može. Pa pusti Gazdu, nek treba. Može kartica, viza kartica. Nemamo to. Pošto me briga što nemate. To je vaš problem, bre. Mi imamo kako na ste računu i neću uopšte da se ne svađam, primate viza razumiješ? kartice. Mi smo poslovni ljudi, samo ništa kartice keš, plaćamo. samo... Gaza! Ovi imaju neke kartice. Kartice? Ja, kaže da plate sa njima. Ne trebaju, mi imamo mobilnom telefonu, ne treba mi kartice. Pa šta da radim? Aj, pričaj, dođi ti vamo. Pa šta da dođem, naplatim bre čovječe kako... Treba nam i fiskalni račun, imaš fiskalni račun, treba nam da pravdamo za reprezentaciju. Ima ono što se napiše. To ništa, Tako, nego onaj nemaš, kasa ne. blok. Samo fiskalno. Sve inspekcija da... Gaza. Sada ti zavoćiti inspekciju, nemoj se. Joj, Gaza, gledaj šta se dešava sad. Da ne jebemo, di si mi ovdje. Što? Pa vidiš da nemaš ni račun tamo, ni onu kasu. Kako nemam, imam. Gdje ti je? Fiskalni. Eno ti tamo. Ima dole, jeste, ima u onoj prodavnici dole, mi nemamo ono. Idi donesi. Ima digitron i napiši na papiru. Zvaći ti čovjek inspekciju. Alo, nemoj da Mile. se- Ej, To ne važi. Dođe Gazda. ovdje, imaš ovu kafanu, Ili jedna tura ili... krčma u planini ova. Da, na rudniku. Nema čovjek, fiskalni, nema ništa. napravi ste problem. Dođi, ajde, molim te, da reguliš. Ajde, za koliko si tu? Ne prima vizu. Važi. Ajde. Cijel svijet prima vizu, mi Te ne baš primate vizu. Mileta da zoveš, on je malo zajeban. Koga bre? Zaslužio je Mile, sad kad ti dođe, najbosi. Mile Macola. On je učio školu u Minhenu, Gdje je to? Švajcarski. Nisam tamo bio nikad. Biće prilike. Gaza! Znaš šta? Nazovemo mi ovoga Rajka Drvoseču da on ovo naplati. Šta ti misliš? Mogli bi. Sad će čovjek da dođe. Nek one se motaru te A nek dođe ko hoće Mile tu. Da založimo tamo vatru za kupus, nemam drva. Ništa. Usluga vam nije na nivou, pivo vruće, vrištalo vino i hoćete pare. Ne može to tako. Nego sporo pijete, tu vi ste dosta, ja popijem gajbu, tako kad sedim tu. Ja zadnji put pitam, hoćete vi ovo da platite? Hoćemo, ali ne odmah. No posledku ćemo platiti. Kad završimo s pićem, platit ćemo. Ništa, znate što, ja završavam smenu, moram da naplatim, da predam pazar tamo. Kad ti dođe smena, onda dođite obojica da vidimo. Da vidimo ko ti smena, pa ćemo onda ti platiti. Dobro. Dobro, sad će dođe ovaj Rajko, sami ste tražili, nema veze. Dobro, nek dođe radi. Ništa. Slobodno nek dođe. Recimo nek napuni rezervat, znate sve. Nismo mi ustuknuli ni pred jačima, kamo ni pred Drvosečom. Tako mora. Tako imamo flašće Jasno. španske ruže. Ajde. Ajde. Sad. Gdje si? Dobro. Ovdje si gdje si? Sve je tu. Tavan da mi ne sređeš neki trupčića vamo, vidi nešto do konobara, dole ima neki problem, vidi sa njim. Konobar ima problem. Pa jeste, ne valjda neće plate, reši to. Ko neće bati? Pa ovi dole bre, ovi, vidi. Znači da im jebe mater. Aj. Rajko, dođite vamo, molim Šta je bilo? Dođi da raspravimo, neće, ljudi su popili tu Boga oca, a ne da Šta plate. neće bati, a? Ne da plate. Prvo i Ajde, prvo. platite i marš odavde, ajde. Baš Prvo i prvo ćemo da platimo kad mi hoćemo, nekad nam ti kažeš. Drugo i Ozbiljno? drugo i Ti drugo, najteksački masakr motorno pogledaj testirano. ti ove kape naše i vodi računa s kim razgovaraš. Nismo mi od juče, mi smo od Ne 43. gledate ove američke filmove malo, a? Smo od prekjuče. Istina američke. Čekaj, stani, te pitam nešto, stani. Da ti misliš da ti se isplati da platiš tu testeru, da pališ tu testeru, ona ima da potroši više benzina nego što mi ovdje računa napravimo. Razmisli prvo dobro. Drugo, Zagađuješ prirodu. Stani malo drugo. Te pitam nešto. Je li Gazda? Oj. Ti to taj tvoj gorila, Gazda, ali da ih cepam, taj a? drvoseća, Moram si a? nekog jačeg da Pa pošalješ. kako si naivan da te prevari jedan filmađ, ja ga znam bre Baraba sa festivala bre, filmađ je, znam ga od ranije. Ti ćeš ga boli mene provociraj bre, daj urgiraj bre. Samo Pravi ti dobre radi. filmove, ali je Baraba bre. On je glumac, nije Drvoseč. Hoće i tebe da prevari, veruj mi. Nek on samo radi, samo ti radi. Po kratkom postupku. Imam ja bolsek, jebem li ti sude. Šta je bilo? Kaki problem, ovaj ti je gluv. Ko? Ovaj, Nemoj zajebavaš Gazda. Šta nemoj da zajebavaš? vruće pivo.
Ko je vruće? O! Pa šta ližeš? Loša usluga, vruće pivo, nema ništa. Još hoće da se Ne plati. primaš viza karticu, nemaš fiskalni račun, pa šta hoćeš? Sad će Milan Daj ti doći. karticu. Evo sad ću ti dam. Daj karticu. Donesi mi prsluk, ne tamo da mi. Ja da ti donesem prst. Evo Ja. trenutak, ja ću ti dam. Ti si bre, Čekaj. ugostitelj. Kartica, evo kartica, evo. Ti si ugostitelj bre. Evo kartica. Ne treba mi memorijska, imam u telefonu. Stražio. Daj mi to drugo. Sonu lepo. Daj mi to drugo. Evo. Ne, kameru ti meni daj. S-O-N-U, Sonu. Neću sonu kiselinu, to ima u prodavnici. Ja druge nemam. Daj mi ti kameru, to sve ćemo lako. Ja znam, mogu zajebavaš. Daj neki ručak kada vi se Pa da ti razilazite. platimo i da idemo. Ručak. Da, ručak, platimo malo. ko ljudi Dosta idemo. smo Ima pili, neki gladni već. pasulj, nešto. Nismo mi došli tebe da Ima prevarimo. pasulj. Ajde, daj. Nismo mi došli tebe da prevarimo. Zato smo se zajebali. A ono od juče? Zato smo došli da platimo. Aha. Doćemo i sutra. Ne bi mi došli da smo htjeli da pobegnemo. Puni smo Do. po brodovi. Ništa, daj da jedu. Nek jedu. A koji je onaj od jučer ili preključe pasulj? Ona što smo ostavili za šar planinca gore. Ajde ljudi, još. Gazda, kaži mi taj gulaš za koga, čega je to, zašto je? A za kučat gore, ima malo pečuraka, ovih ludara i to, i mačaka ima. Skupljali ovi putari pokraj puta ovo što su izgunuli, inače dobar je, znaš kako, hoćeš da probaš. Pa ne bi danas, jeo sam kad sam pošao malo. A dobro, ali znaš, ovo ti je večeras, znaš da poneseš kući da jedeš. Pošto nema ženu, znaš. Ja, ali lepo miriš, ne izgleda tako loše. Pa ne izgleda, kakvi sve sastojaka ima, ne izgleda. Znaš, ovo ti iz one kafane, znaš, ono što uzimaju onu vodu iz bare, one. To je ta, mislim, voda, to, a ovo je ostalo sve od mačića i kučića. Ima dosta, znaš koliko sam morao da uredim ovih, da bi uzeo malo ove džigerice, vidiš. I to, ima nekog luka bajatog i trulog i pečuraka, znaš, ovo po šumi što ima ovo, znaš. To. A inače mi donesi ono gore za kučad, ovo što smo spremili, kako se zove. Donesi vamo da podgrijem dok neko nije došao, ne mogu prodajem ovaj svježi gulaš. I daj ono što se smrdjelo gore, taman će to da ubije miru, malo sipam s one kiseline i odlično je to. I daj to. Šta radiš tu? Jeli Gazda? Jel ovo za ovog rajka? Jeste. Pa kako ćemo da mu otkinem sad ili... Otkini sad, može on i žive. Ali nije još gotovo. Nema veze, samo mu ti otkini, stavi mu gore na tanjir i zovi ga, sad će ja doći. Ja da zovem ga sa telefonom. Jeste. Nemoj da mi trošiš fiksni. Idi dole, pa stavi kuću. Da ga zovnem i šume. Jes. Da. Nemoj samo sa telefona, trošiš mi fiksni, Nema ko da plati, viš nema gostiju nigde. Opet nisi flaše sklonio, dobro.